Danas su brojni prošli kroz naš skener. Ja sa Kajom Ostić smo govorili o njenim modnim komadima. To je total look Dolce & Gabbana. Ovo su Danoti štiklice. Da, svi su voleli ovu sligu. Fendi je pomože da prođe. Sve mi se sviđa, ona je prelepa. Kažu da lepim ženama sve lepo stoji. Bukvalno što god obuče, to je stvarno nebitno. Objektivu skenera zapala je za oko, neverovatno ogrlica. Pa i nisi se baš nešto obukla za danas. Pusti ti mene i moj styling. Skener, subota od 17.45.